na prijatelju i sve to. Verovatno zato što vide neku vrstu izlaza ili rešenja nekakvih problema, pa onda utonu u te neke vode, ne znam. Aha. A kakve narkotike? Ili iz fazona. Jer društvo, pa zašto da ne da probaju sve. A koje narkotike mislite da deca koriste? Do pojma nemam, pazi, nisam u tim vodama, ali pretpostavljam travu, marihuanu, kokain, šta stignu. Ko zna šta ima para. A šta mislite, gde oni to nalaze i kako oni dolaze do toga? Pa, preko nekog ko se već time bavi, ko to već radi, ko to koristi. Da. Pa pitaju, snađu se. Aha, i gde to oni, šta mislite i... Pa to imaš svuda, imaš u školama, na ulici, u društvu. Da, gde mislite da ih je najviše? Na ulici, ovako, znači... po društvima, da. A, mislite zašto oni, no, deca to rade, zašto deca koriste narkotike? Najvjerojatnije zbog društva, ako su mlada deca u pitanju, sam deca kao deca. Aha, a... zašto mi, a koje mislite da oni koriste najviše i koji i kako oni dolaze do njega? Najvjerovatno je marihuana, verovatno. Najpristupačnija je. Marihuana. Da. A gde se oni najviše nalaze, šta mislite i kako deca dolaze do njih? Narkodileri gde se nalaze? Da. Svuda. Dobro, ali iskreno, mislim, verovatno to ide od starijih, starijih ljudi iz društva i onda preko tih kontakta, da kažem. Da, čuješ da neko ima nešto koje je uzeo od nekoga i onda, tako preko ljudi. I onda iz natiželje mnogi, verovatno. Hvala vam. Nemojte. Koriste narkotike? Pa, mislim da deca uopšte ne koriste narkotike. Što bi deca koristila narkotike? Možda tinejdžeri kasnije kad malo odrastu koriste narkotike, ali... Dobro, ja mislim na ljude koji su... Aha, dobro, pa... možda zbog toga da stvaraju sebi neki svet u kome misle da je lepše kad uzmu te narkotike. Onda, zašto oni... ne, gde oni to nalaze? Stvarno ne znam. Sigurno postoje te neke dojave od nekih ljudi. Onda, koju najviše konzumiraju drogu, šta mislite? Marihuana, ne znam, ne, to je trava, ne znam. Koju drogu najviše? Pojma nema, stvarno. I gde mislite da se to najviše nalazi? Naprimjer, ako oni to koriste od dilera ili nešto, gde oni najviše nalaze te dilere? Kakve pitanje? Pojma nema, stvarno. Zašto deca koriste narkotike? Ne znam, time se bave psiholozi, valjda. Ne znam, možda loše roditeljstvo, možda su nesrećni...